Evo, pomerit ću se. Ljudi, šta vi radite? Evo, Stefane, kako se osjećaš pred ovim ljudima? Šalim se. Prva utakmica u dresu novog kluba. Da. Kakve su emocije? Pa mislim, izgubili smo utakmicu. Da. Kamere malo. Glavu gore. Izgubili smo utakmicu, mislim. Meni je uvijek teško posle ovakvih utakmica, ali šta da radim. Idemo dalje, mislim da je Askal igrao, se igrali maksimalno, baš je jaka ekipa. Mislim, redko kada da kažem da hvalim ekipe, ali su u odbrani, da kažemo nešto kao u Euroligi, slično tu. Mogli smo dosta damo, smo dali sve o sebi i kažemo idemo dalje, igramo, ja mislim u petak sad, za 3 dana, 2 dana već i idemo dalje. Kako si zadovoljan debijem, eto, i dočekom navijača i svim onim što je? Pa iskreno nisam kažem, takav sam tip kad izgubimo utakmicu, znači nebitno kako sam iskreno, to otvoreno pričam, kad smo dobili, da sam igrao loše, bio bi nekako dosta srećan, ali opet idemo dalje. Jučer mi je bio prvi trening, danas prva utakmica, moramo brzo da se uklopim, mislim da hoću, dugo sam čekao da igram. A lično svojim nastupom si zadovoljan ili? Lično, da. Nisam, kažem, ljudi verujte mi da nisam nikad zadovoljan. Takav sam tip, nažalost, mislim pozitivan i sve, ali teško poslije ovakve utakmice da normalno jesam ja mogao bolje, ali ne mogu ja sada da očekivam poslije 5 mjeseci koliko nisam igrao utakmicu i čekanje i bez treninga sa ekipom, kažem, nije realno opet. Očekujem ja od sebe maksimalno takvu utakmicu. Ako stavimo utakmicu na stranu, da li smatraš da si prihvaćen od strane navijača kad si izašao na teren i to kako si to sve doživeo? Mislim da jesam. I kažem, mislim to što tiče, znam, bit će to ove godine i derbi i sve to, ljudi, ja sam košarkaš. Mislim, jednostavno, nisam do sada dao neke izjave, ništa što ne bavi se time, igram košarku. Mislim da ima ljudi tu ko se bave i da se ja mešam tu. Košarkaš sam, volim da igram košarku, to je moj posao. Volim ovu zemlju, da mi neko pita, zato sam i došao ovdje. Sada sve ostalo iskreno, kako sam prihvaćen i to, mislim da ću da dajem sve o sebe kao što sam i dao prošle godine. Stvarno sam borben i srčan i sve ostalo je, kaže, nije do mene. Ja ću da odradim sve maksimalno i ako me goti mi, šta ja mogu tu da promijenim, kažem. Znači, bilo bi u redu da ako ne želim da shvatiš ovo kao provokaciju, ako možemo da kažemo Stefan Janković, zvezdaš, partizanovac, najradije bi volio tu stoji profesionalac u stvari. Ja sam ljudi Srbi, možete to da stavite kraj tačka. Ne bavim se majke, imam sada navijačke strane i sve što su, nije to ništa sada, kapiram, bilo bi super, sada dođem ovdje i izjavim, ja sam najveći igrač. Nisam nikad izjavio ništa da sam zvezdaš, ljudi, ja sam došao ovdje, mislim kad kažem, vratio sam se kući, kao kući u Srbiji. To je meni najbitnije, najdraže. Sada neću da se bavim to što sam vidio koliko se tu i laže i sve, mislim što neću da se bavim tim, iskreno. Neću ne zato što znam ja ko sam i šta se ljudi oko mene znaju, to je meni najbitnije. Meni je najbitnije da odigram košarku maksimalno, dajem se o sebi i kažem ako Bog da, dobijemo svaku utakmicu, odigram fenomenalnu sezonu, idemo dalje, to je to. Evo sledi Zadar u Areni, ti si najskoriji od svih igrao u Areni, evo prošle sezone, sa igrači nisu. Neko očekivanja od tog meča? Meni je šuterska, kažemo, hala, meni se sviđa Arena, prelepo sve, ali Zadar nisam iskreno, ljudi nisam pratio sada da vam kažem Zadar i sve to, bilo mi je teško da gledam utakmicu, čekam, takav sam, ja sam sam nešto trenirao, ali moramo da pobjedimo, nema šta, to je kraj tačka. Moram sad nešto te pitam, kakav je osjećaj igrati protiv grobara, a kako igrati uz grobare? Ljudi, verujte mi da i ovo čisto da kažem. Čisto kako vi osjećaj na terenu u tom smislu? Kad ja odigram utakmicu, meni je da kažem ništa sada sa navijačima, ja mislim da smo je prihvatili i zahvaljujem sam mnogo. Danas sam dobio aplauzu i sve.
I opet sam zahvalan, mislim da ću ja to, da kažemo, neću da kažem da je teško mene mrziti, ali dajem sve o sebi. Dajem bukvalno, borben sam to je to sada, ko će da me prihvati ili kažem, danas su me i zahvalan sam normalno. Meni je, verujte ljudi, znači svaka utakmica, da kažem, derbi, protivnička, domaća terena, znači meni je, u Beogradu sam, kući sam, normalno da kad bude derbi protiv Zvezde, znam šta će da se desi i to je potpuno, preživio sam ja mnogo stvari u životu, znači mnogo stvari, to me zanima me da odim na košarku, najbolje, ovo sve ostalo, kažem, ne bavim se time i prošao sam ja mnogo stvari, znate sami gde sam rođen, u koje vreme i šta se sve dešavalo tada i bombe i foče, da ne ulazim u te priče, znači ovo me potpuno nije mi, da kažem, ne znam ni reč, ne razmišljam, to me, neće da me to poremeći, ja imam fokus imam svoj cilj, da igram košarku. A kad si već pomenuo, mislim, jasno mi je, okej, neću da se baviš tim i sve, ali moram samo da te pitam, da li si možda imao prethodnih dana neke neprijatnosti, eto, što na društvu? Neprijatnost? Pa da društvene mreže? Pa i ovako, ne znam, izađeš nekako. A, kad izađem? Prošetaš, da. Ništa. A vidi koliko je. Kada si već pomenuo. Ljudi, to je malo napumpano, mislim, ja sada... Ajde baš zato da kažemo, šta je najgore što si prošao u životu? Najgore? Dobro, mislim, bio sam klinac, ali je pala bomba 200 metara od moje kuće u Foči. Ja i Keva bili tu, čali, normalno, ratovo i sve to. Da kažem, to je neki početak i nisam jedno 6 mjeseci ni reč progovorio, mislim, to sam bio baš klinac, ali poslije toga, ne znam šta mislite, kad odješ van iz ove zemlje i otišli smo u Toronto bez ičega, dosta kažem, ne sad uđem u životne stvari, ja sam mnogo stvari prošao da živim, i moji su, kažem, korenje i moje poreklo, svi znaju šta se sve dešavalo u to vreme i ja sam jako ponosan i na svoje roditelje što su mene i brata izgurali iz te, da kažemo, sranje i jade. Ponosan sam što sam došao, u Kanadi, u Americi, diplomirao sam politički nauk, imam diplom. Mislim da je to sve super, sad sam se vratio ovdje što stvarno obožavam, znači, ovu zemlju i neće ništa to da promijeni sada ovaj prelazak i normalno kapiram ljudi, sve je jasno, prešao sam, razumijem, ali mi je isto, evo sad, ja živim, nešto kažem sada gdje živim, ali iznajmio sam kuću od da kažemo, od zvezdaša. Brate, čestito, znam ko sam, šta sam, kako sam osoba. Ne volim Partizan, brate, ako je za tebe to najbolje, što ja mislim, ja sam došao ovdje da igram, nisam došao ovdje da, kažem, ne znam šta bi bilo, ali nisam imao osjećaj mislim da je ovo najbolje za mene i moju karijeru i to je to, kraj tačka, rekao sam ljudi, ne bavim se tim stvarima.